Pozdrav svima, dobrodošli na moj YouTube kanal. U današnjem videu pokazat ću vam jedan sexy smokey eyes, to jest black smokey eyes. Ono što mislim da je pun pogodak za devojke koje žele da zasene momke. Tako da, ukoliko želite da vidite ovaj make-up, nastavite gledati. E ovako, dragi moji, pre nego što počnem, naneću ovoga puta korektor. Zašto? Zato što bolje pokrije i nekako lepše je boja sa korektorom. Tako da ću sada da nanesem korektor. I paziti na obrve. Tako. Na donji deo kapka, to jest mislim na ovaj deo, naneću Aurin kreon za oči. To će mi biti baza za crnu senku, da bi jače ostala, da bi se to sve jače videlo. Black, black. Znam da sada izgledam kao vampir, ali to je totalno ne. Zatim sa sintetičkom četkicom sve to blendam. Znači, to mora da izgleda ovako kao da me neko tresnuo po oku. E, a sada nanosim crnu senku. Ovo je Aurina paleta. Znači, slobodno malo pređite gore, zato što je ovo smoky. Tako da crna i brown kada se meša bude jako dobra kombinacija. E, sada ću iz Aurine palete City Lights da uzmem highlighter, ovaj bronzani, i da blendam sad ovu crnu sa ovim brown, bronzerom, bronzerom, highlighterom. Nemoj da vas zbunjuje što stavljam highlighter na oči. Možete i ono što je za lice da naneste na oči. Ja volim da se igram sa bojama. A gore ću boju šampanjca da nanesem. Sada ću sa crnom senkom malo da pojačam ovaj kreon ispod očiju. I sada ću sve to da blendam sa highlighterom koji sam blendala gore. To je to.
jednostavno i lako. Zatim uvijam trepavice. Što se maskare tiče, u ovom videu koristim Essence maskaru. To je ova. All Eyes on Me. A pre toga ću još malo ovu crnu da pojačam jer sam blendala. Pa mi se ovdje ne vidi. Sada je bolje. Maskaru ću u dva sloja da nanesem iz tog razloga, zato što je smoky eyes, pa želim da oči budu više istaknute i zato ću u dva sloja. Oh, ove smrdi bube su jako dosadne. I na donje trepavice. Obavezno. Sletele na mene. Strašna sam. Tolike kuće je baš na mene da sleti. Ok, next step, znači Essence kamuflažni korektor. Sa njim ćemo pokupiti sav ovaj višak senke koji je ispao. Beauty blender prskam sa matirajućim sprejem. Ovo je fiksator za šminku. Znači, devojke koje baš žele da budu seksi, mislim da je Black Smoky Eyes idealna kombinacija. Odlično istakne oči. Pun pogodak, nemate brike. Make-up za sve zavodnice.
gledalce, moram ovako ispred sebe. Izvinjavam se. Ja, ušla mi je u majicu. Evo je. Vidite ovu bubu. Moram je ubiti. Nezgodna stvar je, oni koji nose naočare, znači, znaju šta pričam. Šminku ću setovati sa Golden Rose kamenim puderom. Ovo je broj 1. Sada nanosim bronzer. Bronzer koji ću da nanesem je Max Factorov broj 2, koji već duže vrijeme koristim. Kako lice dobije boju kada se nanese ovaj bronzer na čelo. Oh my god. Highlighter koji koristim je Liquid Hello Halo Mega Glow. Ne znam, Hello Halo. Njega prvo nanosim na Beauty Blender. Sam sad nogu stavila. Ipak nije mnogo. Zatim ću da nanesem narandžasto rumenilo, da malo ubijem ovu crnu boju. I
i City Lights palete, uzet ću ovaj pink highlighter. Usne ću uokviriti rimelovim, htjela sam reći karminom, ali ovo je olovka, rimelovom olovkom. Napravit ćemo ombre. Pošto ja ombre obožavam, mislim da će ovo biti pun pogodak. I Rimmelov karmin broj 40. Da. Nisam pogrešila. Wow. To je to. Sada ću malo highlightera da nanesem na dekolte. Prvo na Beauty Blender i naneću prvo na ovu ključnu kost. Pa ću onda... Aj, kako volim ovaj highlighter. Cijela bih se izmazala sa njim. Ali ovdje je... Ovako... Ključna kost da sija. E, a sada ću i kameni, ovaj pink, ipak. Samo se ne vidi. Wow. Drage moje, to bi bilo to. Nadam se da vam se svidio ovaj video. Vidimo se uskoro u nekom od sljedećih klipova. Ljubim vas i volim puno. I to je to. Ćao!